Na takmičenju Srbije u ritmu Evrope svaki grad predstavlja jednu evropsku državu. Ekipa Pirota predstavljaće Jermeniju. Na prvoj probi uživo i vokalne i plesne vežbe. Pesmu jermenske pevačice Sirušo, Kele Kele, pevaće Natalija Toskić. Nije baš teška pesma, lako se izvodi, zove se Kele Kele. Meni nije teško da izvodim, tu su moje drugarice, vežbamo i spremne smo. Nataliju će pratiti Lana i Elisaveta, koje godinama treniraju ples. Gledali smo zato što je pesma dinamičnija, da bude kao neka žurka, da se zabavljamo i da se vidi na sceni, da imamo neku energiju koja će, nadamo se, da privuče publiku. Sviđa mi se i ko nam pokazuje koreografiju i profesionalni su. Nisam ni očekivala da ću uopšte da prođem audiciju, ali sam jako zahvalna što jesam i što ću ovako iskustvo da dobijem i mnogo nam je zanimljivo i zabavno i jedva čekamo da pokažemo šta smo sve spremili. Ove tri devojčice, prve predstavnice Pirota na ovom takmičenju, odabrane su na audiciji pre nekoliko meseci. Tokom vanrednog stanja sa decom se radilo putem interneta. Probe uživo održavaju se uz sve mere zaštite. Muzički direktor takmičenja i trener zadužen za scenski nastup zadovoljni su dosadašnjim radom sa pirotskom ekipom. Mislim da imaju vrlo veliki potencijal i da stvarno mi veliko zadovoljstvo da dođem i da radim sa njima, jer sve što kažem, oni upijaju i slušaju i mislim da su vrlo, vrlo legitiman kandidat za visok plasman. Za proces je najbitnija želja i sam kvalitet rada tu presuđuje, zapravo donosi nam krajnji rezultat koji će biti sigurno fenomenalan, zato što Pirot ima odlične predstavnike, ipak ima i opštinu koja se baš založila za tu decu. Ove godine takmičenje okuplja decu iz 24 grada Srbije. Deca imaju priliku da nauče više o državi koju predstavljaju ako pobede u nju i otputuju, a pre svega sklope nova prijateljstva i pokažu svoj talenat. Oni su još uvek u tim nekim godinama kad možda nisu zapravo ni svesni koliko je to značajno za njihovo sazrevanje i možda kao neka odskočna daska kasnije. Zbog toga što Ritam Evrope je zaista prilično veliko dečje takmičenje, možda i najveće takmičenje u regionu tog tipa, i kada deca dobiju priliku da se predstave tolikom auditorijumu i da rade sa edukatorima i organizacijom koja je na tolikom nivou. Dobijaju priliku da se besplatno edukuju, svi znamo da su edukacije ovakvog tipa vrlo, vrlo skupe, i da deca imaju tu priliku da ih njihova opština prepozna kao njihove talente koje treba dalje, jel te, promovisati i zapravo crpeti sav taj talent koga ovde, baš ovde ima baš dosta. Domaćin ovogodišnjeg takmičenja je Vranje. Uvek se organizuje tokom letnjih meseci uz direktan prenos na Prvoj srpskoj televiziji. Još uvek se ne zna datum održavanja ovogodišnjeg takmičenja zbog aktuelne epidemiološke situacije.